Nalazimo se u kraju, kako ga Ranilci zovu, Borišnjevac. Razgovaramo sa Nebojšom Pavlovićem, meštaninom i poljoprivrednikom. Dugo traje ovaj period suše, ono što je najaktuelnije sada priča o setvi pšenice, da li je posejano, koliko se kasnilo? Pa kasnilo se dosta. Mnogo je narod čekao neku kišu koje nema. Još oni koji su ušli da oru, to je bilo tek problem. Porano je to, onak nije moglo da se sredi. Šta je uspelo, to je uspelo gde je samo tanjirano i tu je gde, ko je to tako odradio, možda se nečemu i nada. Već pšenica ima još dugo da se čeka, ali ima je gde je nikla, gde su lepe, a ima gde i ovi dana su sejali. Stručnici su savjetovali da se poveća procenat upotrebljenog semena da bi se nadoknadili eventualni gubici u nicanju. Kako se vi borite sa ovim klimatskim promjenama, sa ovim dugim sušnim periodom? Pa ja nisam povećao ništa, ja sam donekle posejao, donekle na vreme. Posejao sam, a ja igrom slučaja sam dobar prijatelj sa NS-om gore u Novom Sadu. Posejao sam jednu novu sortu koja tek treba da da neke dobre rezultate. U ogledima je bila ovih godina mnogo dobra, zove se Žitija, nju sam posejao i dobra je, ja sam išao svega 250 kg po hektar, odnosno hektar i 20 ari sam zasejao sa 250 kg i za sad je dobro. Što kaže Srba Denčić, kako mu Bog da za dalje, vidat ćemo, dato mu je đubrivo, dato mu je sve, zasejano je nešto jesenjeg ovsa i on vidim da je dobar. Što kažemo, nadalje je na Bogu. Da li i koliko ovi agroklimatski uslovi utiču na pomeranje roka i kalendara u ratarskoj proizvodnji? Pa mnogo, mnogo, ovo se sad ne zna. Mnogo naroda i ne zna koje je doba godine. Ma možda sam i ja među njima, još drva nisam spremio do kraja. I svaki dan lepo, i jednog dana kad padne sneg, kaže, jao, koliko mene sneg, a ono, decembar. Znači, to je, kad nema ono redovno što treba, kad treba, ja sam ove godine skroz loš sa kukuruzom bio, šta je se desilo, sve je odrađeno na vreme. Dato jesenje đubrivo, zaorano, sve, u ravni njiva, i kad je trebalo da to bude kako treba, on je niko, bilo je mnogo vode, požutio i vidio sam da je mnogo manja računica da ostavim to sve tako, nego da presevam i da radim ponovo. Pomenuli ste saradnju sa Novosadskim institutom, stručnici preporučuju domaće hibride, koje ste vi koristili kada su kukuruz u pitanju? Pa ne, ja sam specifičan, mene neko kad pita, kaže, kolika ti je saradnja sa Novim Sadom, neko 110%, kaže, kako 110, kad je samo do 100%, pa neko ti 10% je nešto najviše. Ja od 91. kad sam upoznao prvog profesora, u Novom Sadu ne radim ništa drugo sem novosadsko. Znači, to je od povrća do pšenice, krmnog bilja, kukuruza i mogu vam reći da sam mnogo zadovoljan. Pogotovo pšenice. Mi se bacamo s nekim stranim sortama pšenice, a naš profesor, akademik Srbislav Denčić je stvorio toliko pšenica priznati u svetu i traže ga, i danas danji traže ga da im poboljša pšenice, ali mi samo da je strano i da je tuđe, da nije naše. E, posle kad kažemo, jao i kuku mene, šta je ovo, pa ovo ništa ne valja. Neće da primi mlin, neće ovaj, neće onaj, pa zemlja će. Trgovina je čudo. Kako izgledao raspored setvenih kultura, na koliko ste imali kukuruza, na koliko ste zasijali pšenicu, ostale žitarice? Pšenice sam sad zasijao, kažem, to je taj hektar i po, hektar i 23 sari i jedno 60 ari ovsa i sad ću još jedno hektar ovsa proletnjeg i grahorice, graškove, sudanske trave, tog ću dinem više, a kukuruza do hektar i po ide. Znači, ako rodi, to je pun kantar za mene, a ako ne rodi, to je malo muke onak. Prošle godine slična situacija, bio je problem i sa suvom zemljom, porasla i cena nafte, skupo je bila setva, kakva je situacija ove godine? Pa ne može da bude ništa jeftinije, još je možda samo da bude gore, jer sad je suša veća, potrošnja goriva, država stalno priča da će da reši to pitanje te plave nafte, ali mi pocrni smo dok stigne plava nafta, ali se nadamo da će biti to uskoro, tako da, evo i ptica došla na jug,
Tako da ćemo, šta znam, ne znam, ima tu mnogo čega da bi trebalo još ispeglati u toj poljoprivredi, u toj celokupnoj, da bi bilo bolje i da bi ostalo što više mladih tih, ako možemo da kažemo mladi, jer ako ti poljoprivredom se bave ljudi od 50 do 90 godina, teško neki prosperitet da bude veći. Ja opet kažem, ja pamtim kad je svaka, tako reći, kuća držala po par krava i imala po jednog, dva utovljenog bika za ajde, da se potkrpi, i to bilo sve. Sad je neka druga priča, kaže, samo veliki tovljači, to ne pije vodu. To ne može šumadi da zaživi, niti može da, država ima nekog velikog efekta koliko je imala na ovoj strani. Druga stvar, znam kad sam ja prodavao tele za 350 evra žensko, tek oteljeno do 400, a muško išlo i preko toga, a znam sada da, evo ga sada, ja mu kažem, rekao 350, ajde, rekao 320 nek bude, kaže ti dan 250. I gdje smo? Znači, ne možemo sve da zadržimo, moramo nešto i da otuđimo, to je nikakva para, čekaš ga toliko dugo, kad dođe da ga prodaš, ne možeš da ga prodaš, jer ni onaj što ga tovi nema ništa, on je imao 2-2, bilo mu je bik, sad mu je koliko, kaže 1-8, 1-9, i tu je problem.